Raoniću, jel si spreman sa svojim sagovornikom? Naravno, Blažo Marković, moj sagovornik Jovana, pozdrav tebi i svima u studiju, svim gledalcima. Pričamo o novim detaljima kada govorimo o ubistvu male Danke. Pre nekoliko dana jedan od osumnjičenih za ubistvo, 50-godišnji Srđan, je odlučio da prestane da se brani ćutanjem. Izneo je tvrdnje i rekao da on apsolutno nema veze sa tim ubistvom, da niti je bilo ko autom koji je vozio udario devojčicu, niti je video devojčicu toga dana, iako je bio na tom prostoru, a s druge strane njegov kolega, takođe osumnjičeni Dragijević, on i dalje tvrdi da se zločin dogodio i da je on lično zadavio rukama devojčicu i zatim bacio na obližnju deponiju. Blažo Marković sa mnom. Blažo, šta vi kažete za ove nove detalje, odnosno to što Srđan sada negira da je bilo zločin? Srđan, jedino što nije negirao je to da je tog kobnog dana u Banjskom selu prolazio, da je obavljao službeni zadatak, da je bio zajedno sa Dragojevićem u vozilu. On je to jedino rekao i da nije čak video devojčicu i da je majka na osnovu tih izjava bila iznenađena. Ona je rekla da je videla dva čoveka. Prvo optuženi Dragojević, on je se branio ćutanjem i rekao je čak da nije ni bio u vozilu. To je jedno od neke stvari. Znači, ono što smo do sada pričali i što smo govorili, da to sve klizi u 3-3-4, lažni iskazi da su davali, i jedan i drugi. Ovaj tvrdi sad drugi, prvo optuženi tvrdi da nije bio u vozilu, dok ovaj drugi da nije ni video ovo. Dakle, sve se poklapa, obzirom da imamo nauku, znači veštačenje, da je rekao da ne postoji ni jedan trag od male Danke, što nam daje nadu da je Danka živa i da se kreće u jednom sasvim drugom pravcu, a to je da se kreće u jednom drugom krivičnom delu, a to je trgovina ljudima i decom. To je ono što jedna vaša koleginica, veoma bliska i meni i tebi, je vrlo hrabro izjavila jednu izjavu, što će možda kasnije se i potvrditi kao i tačnom. Neko ostane to sada za neke druge stvari. Ono što ostaje i ostaje sve tome na ministru novom unutrašnje poslove Ivicu Dačića, da ovo se malo proveri, vidi o čemu se ovde radi, da pogleda, da unutrašnja kontrola vidi. Imamo, s druge strane, ako je sve nauka, a ne treba nauci verovati, ova dvojica, što se mene tiče, trebali su još juče da bude puštena iz zatvora. Dakle, da li očekuje se još neki nalazi veštačenja, dakle, taj drugi deo nalaza koji eventualno možda mogu da promene stvar? Ne postoji više to. Ne postoji, ne trebamo više praviti od toga neke drame, da dolazimo ovde, da trčimo ispred mikrofona, da se ovo ili ono, da su oni oprali vozilo posle 7 dana i tako dalje, da je sad nekom učestvovao. Onom hrabrom direktoru i poštenom direktoru treba da se vrati na posao. To je za mene sada čista situacija. Ovo ne trebamo da bacamo ljagu na policiju. Zna se da je lažno. Uvek smo ovde, i ja i ti smo zajedno ovde konstatovali da je to meni sve klizi u 3-3-4. Bili smo veoma oprezni i čekali smo da nauka kaže svoje. Ako je nauka rekla da nema tragova, nema ništa, nema razloga, da ti ljudi više postoje, a sve ostalo je stvar policije, da ona dalje da traga, da vidi do čega je, ali da ovo što je ostavilo trag bilo i neodgovorni izjava nekih visokih funkcionera MUP-a za taj narod dole i tako dalje. I to treba da se pogleda, ne sme ništa da se uradi. Ne smeju ti ljudi koji su učestvovali u tome, koji su doveli ovu javnost da sve ide, ne sme da se padne na ljaga. Ja se ponosim s mojim kolegama što su tamo radili, što su pokušali na sve načine da rade. Imali smo ovde dano noćno, evo već 2 meseca se traga. Imamo i brata Dragojevića koji je umro od posledica. Da li je to otežavajuća okolnost za istragu celu, s obzirom da je on bio osumnjičen? Pa naravno da je sve otežavajuća okolnost za sve to ko je, šta je uradio. Ne sme da se to propusti, ali pazite, ovim tim baca se tama na ovome. Koliko god mi ovde se trudimo da stavljamo, ali se stavlja na rad policije tama i tu treba da se ispravi, da se vidi šta je, kako je, zbog čega je to i polako da se sve dolazi na svoje mesto. Evo, skoro 2,5 meseca je od tog tragičnog događaja. Šta mislite, kada će doći taj dan kada ćemo definitivno saznati
detalje. Šta se zapravo desilo sa malom Dankom? Do tog dana, ako ćemo ono od početka, ako smo ovde zajedno pričali i u studiju sam pričao i razgovarao, do tog dana imalo je sat i po vremena, jel? Od momenta kad se, 4 sata kad se proglasilo da je Danka nestala, kad se to sve Albert uradio svoje, znači za sat i po vremena dovoljno je do graničnog prelaza da bude 45 sati. Sad mi moramo odavde, oni koji sam ja i kritikovan, ako se sećate, prvi sam, nema to razloga da ja se sad s time hvalim, nema tela, nema dela, pa su me tu dolazili raznorazni stručnjaci, pa su me demantovali. Milane, mi imamo samo jedno pitanje iz studija. Evo, pridružila nam se i Miljana Šakrimanjan i naš novi gost Jovan Babić iz Centra za stratešku analizu. Interesuje nas misterija gospodina Blaže, u stvari, misterija šala gospodina Blaže i leti zimi. Jel tu postoji neka simbolika ili o čemu je reč? Važi, Jovana. Evo, dakle, pitanje iz studija i pozdrav za vas. Od Jovane. Od Jovane i gostiju iz studija. Dakle, tajna vašeg šala. Dakle, tokom cele godine, bez obzira da li je letnji ili zimski period, imate neki detalj oko vrata, on je simbol. Meni je drago da, pored ovake teške teme, da nešto ipak malo i da ovo... Meni je naša drugarica... Jovana obećala neke šalove. Ja se nadam da će se potruditi da uzme svome drugaru neki lep šal, kako ona, jer ona ima perfektan ukus i ne bi se... Ali dok ne stignu ti šalovi, samo da kažete zbog čega stalno imate uvek neki simbol vrata? Pa eto je... Postoji nešto specijalno? Ne, postoje ništa. Jednostavno mi se tako sviđa i to je nekog deo mog odavnog... detalja, ne bi ništa, ja to nemam specijalno zbog toga. Jednostavno, jedna vaša koleginica je rekla, zašto vi to ne nosite? Ja sam to zimi nosio, uvijek sam nosio to. Zašto vi to ni leti ne nosite? To vam lepo stoji. Tako je to krenulo. Postade deo vas. Pa, da. Hvala mnogo. Hvala i vam. Hvala, Blažo. Hvala. Jovana, eto, odgovora, dakle, samo kao modni detalj. Samo kao modni detalj. Hvala puno, Milane.